Gledam vas tata i mama i kad mislite da vas ne gledam. Ovo su reči iz nove knjige našeg prijatelja, doktora Momčila Matića. Dobre za priliku kada svi brinemo o deci povodom polaska u školu, vrtić, obdanište, školic, kogod oni to zovu. Dobra prilika da se setimo da mali ljudi koji žive oko nas gledaju takođe vrlo pametnim očima na to šta mi radimo, I očekuju od nas da budemo pametni, odgovorni, ili kako kaže momčilo i gledaću vas sve dotle dok ne naučim sve šta vi radite i ne postanem kao vi, gledam vas, a ne mislite da vas gledam. Dobrodošao, momčilo, ovo je pokozna koji put da ste u našoj emisiji i kao i uvek dobrodošao sa novim stvarima od kojih možemo mnogo da naučimo. Hvala ponovno na pozivu, drago mi je što gostujemo u vašim emisijama. Vaše emisije se dosta gledaju i vidim da je velika, veliki broj publike koji gleda, čak i, mislim, digitalna televizija preuzela. Tako da mi se to dopada. Narod treba da čuje i da ima informaciju uh, o mnogim stvarima koje su na neki način nepoznate. Uglavnom... Sada smo pričali uglavnom o velikim ljudima, sad malo pričamo o malim ljudima. Tako je, ovaj, to je jedna od knjiga, moja četvrta knjiga, Najzdravi recept iz prirode za decu i mlade. Zapravo koja ne sadrži samo recepte, nego sadrži i neke praktične savete roditeljima, koje ja prenosim iz svog ličnog iskustva, ne osanovićem se mnogo na psihologe, jer neki roditelji baš i ne razumeju mnogo psihologiju i malo tu zalutaju, pa im mnogo šta nije jasno. Ja sam pokušao da zaista iz tih praktičnih razloga objasnim neke odnose među dece i roditelja, najpre kako sa, suzbiti neke loše stvari kod dece, kao što je zavisnost, kao što je ljubomora, kao što su infekcije, obstipacije i tako dalje, a s druge strane, kako razvijati ljubav, kako razvijati emocije, kako razvijati sve ono što je lepo u odnosima, dobrotu i jedano lepo vaspitanje, jedan lepo odnos i dobar odnos prema okolo i okruženju, a ne pre u porodici. Da kažemo, ovo je ono što su nekad naši stari držali u svakoj kući, ili kao večiti kalendar, ili kao pelagić, ili tako neki uvijek priručnik, šta da radimo u situaciji kad, kad nešto loše krene. Može se tako reći. Knjiga je baš praktična i ima puno ih recepata koji su vezani za pravilnu iskranu i zdrave stilove života i o tome sam puno govorio u knjizi i mislim da su to prave stvari, a roditelji često nenamerno, ne bih želeo da optužim roditelje kako se ponašaju loše prema svoje deci, ne, tamo posla, ali mislim da trebali bi malo više da povedu računa o odnosu prema deci, o iskrani prema deci i uopšte o nekim stvarima koje su dosta zapostavljene mnogo se šta prepustilo deci. Ta tanana stvorenja upijaju, kao što ste na startu rekli, i što reče Marija Montessori, jedan veliki pedagog, upijaju sve oko nas. Znači, ono što mi radimo, to će raditi i naša deca u buduće. I kada se te navike, loše ili dobre, prosto u kalupe, u mozak, deči, u posesni um, onda deca to praktično nikada ne mogu izbrisati. A to je jako loše. Tako da, roditelji bi morali uz sve moguće napore i vreme koje nemaju i sve ostalo da posvete malo veći, veće vreme i više vremena da posvete deci, jer zaista nedostaje dobar odnos prema deci i to je problem i mora se o tome malo više voditi računa. Veliki problem je oko ishrane dece. Vidite šta nas se sve nudi. Na svakom čošku nudi se zaista loša hrana i deca to konzumiraju. Ali ako u porodici imamo dobre odnose i dobar e, pristup ishrani, onda će deca to videti i ješće onu hranu koju nam roditelji daju. Ako dete i uzme neku lošu hranu, trebalo bi da roditelji to skrenu pažnju na to. Ali u najvećem broju slučajeva i roditeljice loše hrane i uzimaju zaista proizvode koji su u zadnje vreme tako opasni, ne samo loši, nego su i opasni za zdravlje dece. Pa vidite i sami koliko na ulicama imamo dece koja imaju previše telesnu, preveliku telesnu težinu, koja su agresivna, koja su hiperaktivna, a verujte da je naučno dokazano i verifikovano, i to svi stručnjaci govore, da je veliki problem najpre u ovoj hrani koju deca konzumiraju danas. A to su znači najpre slatkiši koji izazivaju zavisnost kod dece, zatim izazivaju i agresivnost, zatim imamo uh, veliki broj brze hrane koja se nudi, Znači dakle, imamo čak evo, i praškastu hranu, sintetičke minerale i vitamine. Ne kažem da ih ne treba uzimati u nekim situacijama, ali u najboljem slučaju je uzimati zaista namirnice koje sadrže sve te sastave i najbolje uzimati celovite namirnice. Jer u celovitim namirnicama imamo i minerale, i vitamine, i fitokemikalije koje naše telo može da ugradi posebno u telo dece koja su u razvoju. Tako da, evo, pozivam roditelje, čak ih i molim da malo više povedu računa o svoje deci jer posljedice koje će biti odbog uzimanja loše hrane i loših odnosa ili nekih propusta u detinstvu su zaista velike kada budu odrasli. Onda ćemo se pitati da li smo puno učinili za to dete. Mi treba da, na, da stvorimo zapravo od deteta, od to kažem ponavljam, malog bića koje se rodi i koje praktično nema razvijenu svest da bude dobar čovek i da bude dobar lepo vaspitan i da se snalazi u ovom društvu i da se socijalizuje. Mislim da tu treba malo više povesti računa o tome. Šta još konkretno vam prvo dođi kao, kao stvar koju najpre vidite kod dece? Pa najpre uh, vidim ishranu, govorio sam o ishrani, to je veliki problem. Znači moramo promeniti način ishrani. Zaista da jednom shvatimo da je ova hrana koja se u najvećem broju slučajeva daje deci, je stvarno loša hrana. Koja je to loša hrana? Znači, svi prerađeni proizvodi, sve te griceklice, gazirani na pici, je zaista fatalna hrana za decu. Znači, moramo se okrenuti prirodnoj hrani. Ali, pored hrane, koja je najvažniji faktor u odrastanju dece, je važno još nešto, a to je fizička aktivnost. Deca nam zaista sede. Deca praktično se ne kreću. Pa nije normalno da se čovek ne kreće, jer zaista je to osnovna funkcija čovekovog organizma da bude u pokretu. Znači, deca moraju da imaju fizičku aktivnost, bar jedan sad dnevno, da izlaze u prirodu, da budu u šumi, da se kreću, da se šetaju, da imaju sportske aktivnosti, da vežbaju. Deca provode najveći deo vremena, to nam je poznato za kompjuterom i za igricama, i videći televiziju, gledajući razne programe koji su zaista, već znamo kakvi su, da ne govorimo o tome, ali moramo pokrenuti decu da najmanje, kažem, jedan sat imaju fizičku aktivnost u prirodi. Pored toga, za decu je veoma bitno da legnu u 20, da ležu u 22 sata, a ne da čekaju ponoć. I ponovit ću, ranije sam govorio u nekim emisijama o jednom važnom hormonu, a to je melatonin, a ima još jedan hormon, a to se zove somatotropin, to je hormon koji uh, deluje na raz dece noću. Kada nemamo spavanje u to vreme, onda imamo blokadu i melatonina, i somatotropina, dva hormona koji praktično e, deluju na doba rastece, a kod nas odrastih deluju na podmađivanje nešeg organizma. To su razlozi da deca moraju spavati nekde oko 10 do 12 sati, školska deca, mala deca to već znamo, ali e, ključna je stvar da ne ostaju do 2-3 sata noću. Isto tako, veliki problem je sada kod dece, prosto zavisnost koju imaju od upotrebe kompjutera i igrica na kompjuterima. To je verovatno nametnuto, kao što znamo, znači prosto se manipuliše sa decom i deči mozgovi nisu više u sposobnosti da razmišljaju pravilno, nisu u sposobnosti da vezuju levu i desnu hemisferu u mozgu koja stvara razmišljanja, emocije i koja stvara zapravo jedan pravi izbor reči koji mogu deca koristiti. Ništa se ne čita, sve se skida sa interneta i to je jako loše. Znači decu moramo zaista usmeravati u pravom jednom na pravi put da čitaju dovoljno, da izlaze u prirodu, da izlaze sa svojim roditeljima, da posećuju kulturne manifestacije, da se porodica bavi decom u punoj meri, da dobro sarađuju i onda ćemo zaista imati zdravo dete i zdravo potomstvo. Da, još malo obratimo pažnju na elektronske medije i njihov uticaj. Okruženi smo elektronskim otpadom, što bi se reklo. Silnim, lošim sadržajima koji nas bombarduju sa svih strana. Kako se suprostaviti tome? To ste potpuno u pravu. Najpre, malo pre sam spomenuo, ti mediji, znači, koji nameću svoje programe, deca rado prihvataju. Jer deca su neotporna na manipulacije. S njima je najlakše manipulisati. Znači, njima je najlakše i da se kreću u, u tim pravcima. Znači, njima je mnogo teže da izađu u prirodu i da se šetaju i da imaju fizičku aktivnost, nego da recimo, eto, sednu i gledaju televiziju ili neke programe televizije. Još nešto što je opasno od svega toga, a to su ta zračenja koja se dešavaju u okruženju, kada smo okruženi zapravo kompjuterima, televizijom, mobilnim telefonima i tako dalje. To je ubitačno za decu. Zašto? Deči sistem, konkretan sistem, najprej imunni sistem, nije dovoljno formiran da bi mogao da prihvati te izazove koji se dešavaju na nivou ćelije kad su upitane elektromagnetna zračenja. Znači, imamo problem da su deca previše ozračena, a to deluje na njihov pad imunog sistema i na neka razboljavanja. Ima dobrih izveštaja i pravi koji govore da deca mogu oboleti i od nekih težih bolesti e, zato što su izložena velikim količinama zračenja, što rekao ste smog, to je taj odpadni smog u obliku zračenja koji je fatalan da decu, posebno kada deca rastu. Kod dece ćelije se brže dele, bar zbog tog rasta. I u tom trenutku kada se ćelije dele, one su manje otporne u odnosu na odrasle ljude. Zato su deca više ugrožena. I vodimo računa da u spavaćim sobama kod dece nema puno elektronike, nema puno uređaja, nema kompjutera, isključiti mobilne telefone noću, to su najbolji načini da se deca koliko toliko spasu od svega toga. A najbolji način je da što manje vremena provode na kompjuteru. Moja preporuka je da deca provode ne do tri, e, najviše do tri i po sata, dnevno gledajući i televiziju i kompjuter. To je sasvim umereno. Znam slučaje u okruženju gde deca zaista ne silaze sa kompjutera igrajući igrice verujte, sve ide protiv njihovog pravilnog razmišljanja, pravilnog razvoja, njihovog usavršavanja i njihovog napredovanja, kako na mentalnom, tako i na fizičkom nivou. Imamo posledice tog velikog sedenja dece pred kompjuterima da dolazi do degrantini promjena na nivou kičmenog stuba, na nivou cih, fizičkih organa i mentalnih poremećaja. To je zaista sve opasno i evo apelujem ponova na roditelje najpre, oni su ključ porodice u školi, ne možete mnogo šta dobiti. Dete kad izađe iz, u, u 7 godina pođe u školu, ona je već formirana jedna mala ličnost. Ono će reprodukovati sve ono što je naučio u porodici. I posle ne učitelji da to poprave. Naravno, u periodu puberteta i adolescencije imat ćemo manifestaciju tih loših navika koje smo stvorili u detinstvu i sve traume koje su vezane za detinjstvo, će se brže i bolje ispoljavati u tom periodu. Znači, imaćemo puno problema. Zato, roditelji, opet ponavljam, moraju da posvete više pažnje. Deci odnosu prema deci, njihovom vaspitanju i odrastanju, da bi sutra imali što manje problema, lično sa svojom decom. Volite svoju decu, ali na pravi način. Mnogi roditelji misle da daju ljubav svoje deci, oni to čine sigurno, ali možda nije to najbolji način. Neka konsultuju psihologa ili stručnjaka ako imaju problem na tom nivou. Hvala vam, Želim vam srećnu još jednu školsku godinu i puno uspiha u roditeljskom radu. Svima vama i svima nama koji smo roditelji i koji pravimo male ljude. Hvala vam još jednom na pozivu, evo, bit će prilike da još o tome govorimo, ali evo, ovo je jedna knjiga koja sadrži u sebi puno preporuka i puno dobrih stvari koje mogu biti od pomoći svakom Evo. roditelju, bakama, dekama i svim odraslima. Evo još jedan puta, mala pomoć u pravljanju malih ljudi. Hvala vam čemu. Također.